na snimanju najboljeg novogodišnjeg programa koji je Gram produkcija pripremila za Gram televiziju i prvu srpsku televiziju, najveća imena srpske estrade slavila su uspešan završetak 2015. godine. Zvezde su se odlično zabavljale uz najbolju narodnu muziku, a nisu propustile priliku da nazdrave za srećnu i beričetnu novu godinu. Lepo i Breni, godina koja ostaje za nama bila je odlična, kako na poslovnom planu, tako i na privatnom, a kao jedan od najbitnijih događaja pevačica je istakla diplomiranje sina Stefana kada su i krenule suze radosnice. Ja moram da kažem da sam ja kao i sve majke naravno plakala tog trenutka kada je primao diplomu, prosto čovek se seti onog trenutka kada se rodio i kako to vreme veoma brzo prolazi. Ajde mala da pravimo lom. Šaban Šaulić je kao i uvek ispoštovao kodeks oblačenja koji je Saša Popović zahtevao za ovu priliku. Da kaže Saša, trebali bi leptirke, trebali bi možda bez leptirke ili šta znam. Ovog puta mi je rečeno leptirke, pa sam poneo dve, jednu sam pozajmio Bekiju, jedna je ostala meni. Najčešće pitanje upućeno Ani Bekuti ove godine jeste kada će da se uda za Milutina Mrkonjića, što je dodatno podgrijala priča da je uhvatila Bidermajer na svadbi Severine i Igora Kojića. Ma to su me zezali novinari, nije to bio Bidermajer, to je bilo ono cveće sa stola, to sam se ja malo šalila, pa je vest otišla da je nije, nemam nameru da se udajem, ovako mi je super. Oko mene sve, ceo život je laž. Iako mnogi kažu da sa ženama nije lako, Aco Pejović nam je otkrio da je blagosloven u domu sa njih četiri, suprugom i ćerkama. Znate kako su se, kao neko ko ima sve privilegije u tom nekom svom kutku porodičnom i gledaju ga, paze ga, maze ga, donose mu ako nešto fali, onda ako si preklađen bilo šta, odmah su tu oko tebe, da volim je te, ili ga Đoša. I ovaj, ima, ko neko ko ima punu pažnju, tako da zaista uživam. Ko ćer dani, poki dani, moje noći, moji dani, sa tobom su isplakani i po putu razbacani. Tanja Savić to nedavno je muku mučila sa prekladom koja je dugo trajala, te u novoj godini želi samo zdravlje. Sve to nekako nije bitno, sve to zapostavljeno nekako, ali kada vidite da u stvari ste vi u nekoj ustanovi, nemam pojma, da vadite krv, da vam nešto brizgavaju i prosto vam ne bude dobro. Oko vrata tvoga majlija, kad me nema da te sačuva. Suzana Jovanović uglavnom je uživala u društvu supruga Saše i nesebično mu pružala podršku u radu. Pitali smo je da li će se zaputiti na romantično putovanje tokom praznika. Pa to se ne zna kod Salete i kod mene, mi samo onako ustanemo ujutro i kažemo je danas putujemo negde. Tako da ti mali kratki odmori naravno da dobro dođu posle ovoliko posla njegovog, jer zaista ima puno obaveza. Pa kad puca, nek puca, nek udara posred srca i kunem se pred Bogom nikad više. U domu Dragana Kojića Kebe u narednoj godini željno se iščekuju rode. Postoji jedno malo biće koje se zove Aleksandar, koji me zove već deda. I to je, meni je duša ispunjena, ali naravno i proširenjem porodice mog sina bit će još ispunjenija. Neću kući nikad do rozvane, neću ovo veče još da stane, još nam nisu prazne čaše. Dara Bubamara ponela je elegantnu toaletu sa izuzetno dubokim dekolteom, te nas je zanimalo da li joj je opušteno da ćuska na sceni. Jeste, ali malo kad skače, malo to ispade sve, ali pa nema veze, sve to showbiz. Bolje ona nego ja, da u suzama odgleda.
Radi Manojlović izuzetno se dopala Darina Haljina, iako je odmah istakla da njoj zasigurno ne bi dobro stajala u gornjem delu. Dara mi se cijela sviđa, ja nju mnogo volim i moram da kažem da stvarno izgleda bolje nego ikad. A ovako uživo stvarno, ja uvek pohvalim svoje koleginice bez imalo ono, sujete ili ljubomore ili bilo čega. Da s drugom ti je bolji tri, demantujem i da 100% tvoje ti, demantujem. I zanosni dekolte Milice Pavlović delovao je rizično, budući da smo navikli na pevačicine vatrene plesne korake. Ne može ništa da se povuče, sve je prirodno, sve je moj, sve je kako treba, po meri je šiveno. Ponovi za mnom da ovaj život je lep, ko sve gde čini. Zbog poslovnih obaveza Vesna Zmijanac i Zorica Marković žale što nemaju više vremena za privatna druženja. Kad god je zovem, nikad nije kući, kad god je molim da mi spremi nešto da jedem, pošto makrobiotiku sve više i više me nagovara da koristim, što je dobro, ne mogu da je nakvatam, jer je non stop na putu. Na ruci Katarine Grujić usnimili smo crven konac, pa smo pomislili da je sujeverna. Pa da, ja to čisto tako malo nosim protiv uroka, mada ne verujem ja to u kome ni može sad. Šalim se, pomisle, pa sad namerno da mi nešto vede, ali ne. Ovo jeste kao protiv uroka i ovaj mislim da me dovoljno štiti. Seva ljubice, vijer, gladni su skandala, dok tebe ljubim, nova fotka je pala. Dok je Anabela pozirala fotoreporterima, učinilo nam se da zaista uživa u fotkanju, ali prevarili smo se. Joj, ne volim uopšte, te da se namešta mi to, nekako sva kruta postane mi neprirodna. Mnogo lepše, bar ja mislim, kad se spontano naprave fotografije. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Marinko Rokvić je nedavno postao deda, pa se trudi da svakodnevno osluškuje želje unuka despota. Pa upoznajemo se svaki dan, ali treba nam jedno godinu i nešto dana dok on ne shvati u stvari, a naravno i meni, dakle, je još suviše mali da bi ovaj, tako da ali stvarno presrećni smo svi. Jesam li luda, o le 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 le, još bi mi usne i svoje ruke jele. Viki Miljković više voli da praznike provodi u toplini doma, jer smatra da tokom godine nastupa sasvim dovoljno, pa može sebi da podari malo oduška. Ne radim svaku novu godinu, osim ako je baš neka izuzetno dobra prilika, kako bi se rekla, jer puno radim preko godine i mislim da je 365 dana u godini sasvim dovoljno, odnosno 364, sasvim dovoljno za rad, tako da taj jedan dan možemo i da pauziramo. Fenomenalno osjećam se, fenomenalno tura za sve, fenomenalno igraš mi ti. Dejan Čirković-Ćira prokomentarisao je stylinge svojih uniformisanih kolega. Moramo Oskar, dodela Oskara, ako mogu oni svi da budu isto obučeni na dodeli Oskara, zašto ne možemo i mi ovde? Ani Sević godina je protekla u znaku ćerkice Lorene, koja sada pokazuje različita interesovanja. Zanima je samo da se po ceo dan namešta ispred ogledala, da pozira i da peva. Eto, to je to. Definitivno, baš me čudi, da, nema na koga. Kupi mi vilu, vilu u Brazilu, to u mom je stilu, samo život prva klasa. Minđuša Tina Ivanović grandioznoj kameri su odmah zapale za oko. Ovo je ključ od mog srca, a rezervni je kod Zvekije. Pa da, vidiš da je samo jedan. Ako slučajno ispadne na sceni dok snimam, sačuvajte ga. Novu ljubav slobodno pronađi, što je luči to je tebi slađi, s nekim drugim ti na nebu sedmom, a ipak htjela bi još jednom. Sloba Đurković i Marko Gačić najavili su nam lepo dešavanja u njihovim privatnim životima. Mi se ženimo. Ja sam on će sada zatrudniti. Ja njemu želim da mu u 2016. napravi dete, a da meni bude 2016. kao što je njemu bila 2015. Nađi neku novu gradom prošetaj, neću umreti, al makar pokušaj, imuna sam ja na tvoje zlo.
Rada Sarić nam se pohvalila da joj je kraj prethodne godine doneo novu ljubav. Mogu reći samo da mi je stvarno jako lepo i da posle dužeg vremena eto i ja imam konačno momka koji je stvarno jako fin, drag, dobar i nadam se da će to sve onako biti onako kako treba. I... Teško onom koji suza nema, nije život, život bez problema. Mirza Selimović nedavno je konačno presudio i odlučio da izmeni dosadašnji stil promenivši frizuru. Nije mi teško palo ništa, sam promijenio frizuru. Neki kažu da im je bolja ona stara, neki kažu da je super ovo, ali nema veze, malo za promjenu što fali. Aleksandra Prijović i Ljuba Perućica raskinuli su dvogodišnju emotivnu vezu, ali čini se da su ostali u korektnim odnosima. Nismo mi raskinuli, smo i patili, plakali kao sad raskinuli smo. Lepo smo seli, pričali, jednostavno kad nešto ne ide, moramo pokušati neki drugi način, pa ćemo vidjeti kako će biti dalje. Nije to burna svađa, nismo se mi uopšte nešto svađali, jednostavno smo shvatili da ne bi bilo loše da se malo odvojimo fizički, da ne budemo non stop zajedno. Zašto me ne pogledaš, kad je sam vrlo dobro znaš, ti si mi od Boga dar, niko od nas nije lepši par. Mira Mirković odlučila je da promeni dosadašnji stil odevanja, te je za ovu priliku ponela vrlo provokativnu haljinu. Pa mislim da je tako sad trendi moda, da više treba da se vidi, a ono manje da bude sakriveno. Pa sam i ja, eto tako, u tom stilu danas. Indija Radinović mnogi nisu prepoznali, budući da je znatno smršala. Pitali smo je da li je to zbog ljubavi i planirali da se uskoro uda poput nekih njenih koleginica. Znači, meni papir ništa ne znači, znači mi osoba koja je pored mene. Eto, samo nek se pojavi neko, mislim, ne mora ako nije suđeno, ali ako baš treba da se pojavi, nek se pojavi neko ko je ravan mojim osjećanjima i mojim mislima. Eto. Bila bih ti lepa vlada, lepša neko. Pojedine dame za ovu priliku ponele su bele toalete, koje su nas u mnogome podsjetile na venčanice. Lepa je zaista haljina i sviđa mi se ovo belo, a i liči, da, upravo si. To je moguće da će biti, zašto da ne? Pa ajde da priželjkujemo to u ovoj novoj godini. Prošle godine sam imala neku crnu i tako mi je bila godina, nešto onako tu crna. Tako da sam sad odlučila da obučem belu, pa možda bude onako radosna, vesela. Večera sam u belom. Ne sluti na radost, ali sluti na sneg. Ko o čemu, mislim, kako venčanje. Na sneg, novu godinu. Mani po cenu života, nikada ne bih priznao da ovom ludom srcu samo ti daješ smisao. Topalko nam se pohvalio da rado pomaže ženi oko tipično ženskih poslova. Ja znam sve ženske poslove da radim. Jedno što ne mogu da rodim. Inače, sve ostalo, evo, ako želiš da proveriš, stani na crtu pa da vidiš. Očajna, prazne čaše ispijene sve zbog tebe, tuga lomi duša mene. U proteklom periodu Jadranka Barjaktarović proputovala je pola Evrope, a obišla je i Njujork, gde je imala manji peh. Bilo je malo nervoze zato što mi jedan kofer nije stigao, to je kofer koji mi je bio mnogo bitan, ali posle dva dana stigao i taj kofer, tako da malo mi to onako nije baš prijalo. Pitali smo Džeja Ramadanovskog i ko je zadužen za njegov styling. Naravno Džeja. Ja sam od Italije, latinski ljubavnik. Svako jutro kada ustane, Goca Lazarević seti se čuvene rečenice Ruške Jakić. Ja ponedeljkom, tako sa spodručnjacima, ne znam gde se nalazim, pogledam se na ogledalo, to maj, neko, ovo samo majka, možda voli, setim se i kažem, dobro jutro, lutko.
Amar Gile odlučio je da se skrasi, te je počeo da živi sa devojkom koju planira da oženi početkom godine. Previše sam izlazio i kafane i sve, tako da sam se malo zastio toga i sad mogu da budem u kući. Ne moram da negdje šaram. Priđi mi polako, zagrli me jako, želim biti sigurna da me stvarno želiš. I pati ovako, da me nisi tako, ako čujem da s nekom drugom krevedeliš. Mina Kostić se ovom prilikom prvi put u javnosti pojavila sa novim dečkom, koji je u potpunosti posvećen kako njoj, tako i njenoj ćerki Anastasiji. Nova ljubav, nova ljubav, opet moje srce budi. Mnogo mi pomaže oko nje, oko matematike, oko škole, odveze, doveze. Zajedno idemo sa njom svuda, tako da stvarno sve super. Milan Mitrović uživa u čarima roditeljstva i ništa mu nije teško radi dobrobiti ćerke Zare. Ke ume da se ukaki onako pošteno, e onda ja taj deo posla prepustim mami, znaš, ne volim mnogo onda da se prčkam. Ima i stručnijih od mene Tijana za to. Bojan Vasković nam se pohvalio da je nedavno postao otac, što mu je oplemenilo život. Definitivno najvažniji događaj za mene je rađanje moje ćerkice Anđeline. Evo, prvi put i govorim ime. Čekamo još bebica malo da izađe, da dođe kući, ali vrlo brzo će, tako da sve ide onako kako smo i zamislili. Kad me pazon uhvati, ja ne mogu zaspati, čemu vreme gubiti, počnimo se ljubiti. Moje kuće haljine miriš, onda maline, uhvatimo lude sne, hoći voda, hoću sve! Budući da su mnoge njene kolege u protekloj godini održale solističke koncerte, red bi bio i da Snežana Babić obraduje svoju publiku. Ja se nadam da ću uspeti da napravim solistički koncert u Beogradu, na kom mestu to potpuno nije važno. Bitno je da svi novinari, sve ekipe televizijske će biti o tome obavešteni. Naravno da publika vidi jedan lep sažet, onako prikaz celokupne moje karijere na jedan poseban način. Drse, mala, drse, dobro mi se pazi, stari muke još u punoj snazi. Iako već duže vreme pokušava da skine više kilograma, Boro Drljača ističe da će dijetu ostaviti nakon praznika. Suvo meso, pa kiseli kupus, pa ono, kad se to skuba, pa onaj miris, pa ko to da odoli tome, ne vredi. Bela haljina Biljane Sečivanović istakla njenu vitku liniju koju je dovela do savršenstva. Mogao bi da bude Strkić još malo tanji, neki centimetar, ali dobro, ali da se ostalo ne dira. Mila bih ti, lepa vlada, lepša neko, sve do sada. Džidža je donela važnu životnu odluku koju će pokušati da sprovede u delo u narednoj godini. Da, imam da se udam. Imam potrebu da bude majka. Mislim da mi je veće vreme. Ja sam mlada žena, draga, ne znaš koliko godina imam, ćuti. Dragi Domić je pred našom kamerom uputio iskrene želje prvim komšijama Ivani Pavković i Petru Mitiću. U novoj godini želim da napokon se skrase, da se venčaju, da im ja pevam na svadbi, jer će biti i dobar bakšiš. Zanimalo nas je i šta će biti ako Andreana Čekić zatrudni pre svadbenog veselja koje je zakazano za 4. maj. Pa onda ćemo morati da menjamo venčanice. To jest, ono što sam ja zamislila neće moći, bit ću onda debela, mlada. Jutro je, jutro je. Saznali smo i odakle Nadi Topčagić nepresušna pokretačka energija koju pokazuje u svakoj prilici. U 6 sati ustajem, vodim svoga psa Bađu, ceo Kalemegdan, donji deo grada, dole, donji deo, znači, Kalemegdana obilazim, sredim psa, sve šta mu treba, damo doručak, operem nogice, šapice, sve to kao dete i onda odlazim da ložim vatru. Sakana se uvek potrudi da na vreme iznenadi supruga Nebojšu novogodišnjim poklonom. A pa Neša je već dobio poklon.
Mi smo zapravo bili pre par dana u Istanbul, pa je dobio tamo poklon za Novu godinu, zapravo dobio je divan kaput. Tako da neće biti upakovan, mogu samo na Ofinger pored Jelke da mu stavim. Da te prizor ne svesti, ja ljubit ću ga do besvesti, i još reći ću da sam ja samo njemu suđena. Sanja Đurđević nam je otkrila da joj je jedina neostvarena želja da ima više dece. Kad dođem sledeće godine sa stomakom, onda bi imala razlog kao zašto se zubojila. Pričaj mi, pričaj, pričaj nešto lepo, ja sam tebi uvek verovala slepo. Snežani Đurišić godina je bila izuzetno naporna, te jedino želi da se na miru odmori. A ja... bi želela da se malo izorganizujem, da ne radim ovoliko puno. Jer osjećam već da mi je previše. Tako da mislim da ću se izorganizovati, pa ću malo to sve da rasporedim, raspodelim. Tokom najboljeg i najbogatijeg novogodišnjeg programa dešavale su se brojne anegdote poznatih ličnosti koje smo vam prikazali u prethodnim minutima. Nadamo se da ste saznali sve aktuelnosti iz njihovih života i da željno iščekujete novitete kojima će vam se uskoro predstaviti.